Ja bih da kažem da me raduje bogatstvo različitosti stavova na ovom skupu, jer je i tematski okvir zapravo sastavljen od pitanja od kojih je svako za $1.000.000 ili $1.000.000.000 ili već koliko. Zanimljivo je da je nekoliko skupova u poslednjih godinu dana na kojima sam učestvovala se bavilo upravo budućnošću medija, što znači da smo nekako i teorijski došli do nekakvog zaključka da smo na prekretnici ili smo već s one strane te prekretnice. Reći ću nešto kasnije i o nekoj ekstremnoj budućnosti koja nas očekuje u oblasti komunikacija, gde su mediji više zapravo zabava, a ne nešto što mi podrazumevamo pod tradicionalnim značenjem medija. Dakle, ja sam u februaru ove godine među studentima Učiteljskog fakulteta, njih je 100, uradila jedno istraživanje sa 30-ak pitanja, pa ću vam samo kratko neke rezultate izložiti. Mladi su zapravo publika, uslovno rečeno, novih medija. Oni radije koriste Facebook i Twitter nego tradicionalne medije, mobilni telefon radije nego televizijski ili radio aparat kao platformu za informisanje. To je zapravo najvažniji rezultat ovog istraživanja. Zašto sam se ipak, da pojasnimo, opredelila za studente Učiteljskog fakulteta? Oni se najpre zaposle u Srbiji i oni najpre dođu u susret sa ovom generacijom dece koja raste uz pametne telefone i koje zovemo digitalnim urođenicima, i nekako čini mi se da bi oni bili ti koji u startu treba da budu brana pogrešnom tumačenju i pogrešnom korišćenju medija. Pitanje je u stvari koliko još vremena treba da prođe da bismo došli do pravog odgovora na to pitanje. Mreže na internetu i mobilni telefon koristi 90, odnosno 87% ispitanih, ali značajan deo njih gleda televizijski program u ruralnim delovima Srbije. U odnosu na period od pre 10 godina, 26% više i mnogo više, njih 46% koristi medije, što znači da 2/3 njih više koristi medije u odnosu na deceniju unazad. Pritom, znači, to je decenija njihovog školovanja. Promenjena je struktura medijskih sadržaja. Oni najređe čitaju štampu. 85% uopšte ne čita štampu. Radio sluša 65%, dok je na trećem mestu po količini vremena televizija, ali usput, uz nešto drugo što rade. Samo klasične medije koristi tek 4% učesnika istraživanja, dok 6 puta više koristi samo nove medije. Bez obzira da li je reč o tradicionalnim ili novim medijima, mada ta dihotomija čini mi se više i ne postoji, većina njih, 63%, koristi za kratko informisanje o nekim temama koje su im zanimljive. Na drugom mestu je zabava sa 40%, dok samo 5% ispitanika medije koristi da bi se o nečemu edukovalo, da bi nešto saznalo, neku novu informaciju, nevezanu za događaje, za zabavu, za druženje. Redosled osnovnih funkcija medija nije bitno promenjen tokom poslednje decenije o kojoj je reč u ovom istraživanju. Društvene mreže, najčešće Facebook, za zabavu i komunikaciju sa poznatim i nepoznatim osobama jednako, koristi 90% studenta. Više od polovine njih, 53%, se informiše samo preko društvenih mreža, dok među onima koji koristi klasične medije većina, dakle velika većina, 80%, bira njihove informativne sadržaje, ali samo naslove. Polovina se opredeljuje za zabavne, a na trećem mestu, možda su hteli da udovolje istraživaču, njih 26% se opredelilo za obrazovne programe. Bez profila na nekoj društvenoj mreži je samo jedan učesnik, znači 1% ispitanih.
Novinarstvo u Srbiji nezavisnim smatra samo 6% anketiranih. Da nije sasvim nezavisno, izjasnilo se nešto preko četvrtine, 26%. Dok je 2/3 ocenilo da je novinarstvo zavisno, i to 22% smatra da je zavisno od ekonomije i 29% smatra da je zavisno od politike. Ovde se može analizirati i reći da oni ipak zdravo razmišljaju o tome šta im se nudi u medijima. Približan je skoro odgovor na pitanje o zavisnosti medija, pa je moguće zaključiti da studenti imaju visok lični nivo razumevanja medija. Kada je reč o verodostojnosti sadržaja medija na skali od 1 do 5, 2% ispitanika je proširilo skalu na 10 kako bi izrazili manipulativni karakter programa, a mali broj njih, samo 4%, smatra da mediji pružaju realističnu sliku sveta, dok 27% samo ocenjuje da su manipulativni i 48% smatra ih veoma manipulativnim. Odnosno, 3/4 ukupnog broja ispitanika medije smatra u nekoj meri manipulativnim. Jedan set pitanja se odnosio na medijsku pismenost, moju omiljenu temu. Velika većina, 88% njih, misli da zna da čita medijske sadržaje, ali bi više od polovine, dakle 59%, rado pohađalo neki kurs medijske pismenosti. U televizijskom programu koji je najdostupniji tamo gde žive, većina njih živi u ruralnom predelu, najviše im nedostaju životne priče koje ih mogu inspirisati i za to se opredelilo 72%, za taj ponuđeni odgovor. 72%, više sporta 45%, zabave i korisnih informacija 44%, ovde su imali mogućnost da se opredele za veći broj odgovora. Posebno je zanimljivo da je 59% imalo ideju o drugačijem kreiranju početaka informativnih emisija. Ti mladi ljudi znaju da ne žele da gledaju previše kriminalnog sadržaja, dakle crne hronike, da ne žele da gledaju previše politike, nego bi radije gledali sport, zatim lepe reportaže iz okoline ili bliže ili dalje i tako dalje. Što nas navodi na zaključak da ovi mladi ljudi ipak u izvesnoj meri znaju šta bi voleli da, šta od medija očekuju. Malo čas sam rekla, zapravo bi trebalo da zaboravimo dihotomiju starih i novih medija. Čini mi se da zaboravljamo da se već dugo tradicionalni mediji koriste tehnikama novih medija. Ja sam recimo pre 10 godina još u Kini, pre 15 zapravo, bila svedokom da se jedan list dnevni štampa, kompjuterski priprema, šalje u 24 grada kako bi mogao da se izdaje i da u isto vreme bude na trafikama u celoj Kini. Dakle, i u Kini se pre 15 godina koristila tehnika nečega što je osnovna tehnika medija, novih medija. A sad zamislite situaciju da nemate medije, da nemate internet, da nemate mobilni telefon, pa da možda i nemate struju. Možemo da zamislimo kako bi izgledao svaki naš dan, svaki početak dana, kako bi izgledao naš posao, kako bi izgledala naša razonoda, razbibriga, vreme koje provodimo sa porodicom i tako dalje. E pa, 40% stanovništva ove planete nema to. Znači, uz to nema ni dovoljno hrane, ni dovoljno energije. Jesmo li mi srećni zbog toga? Jesmo. Jesmo, imamo sve to i tu je odgovor na ono pitanje šta je negativno, šta je pozitivno. U svemu ima i negativnog i pozitivnog. Sve zavisi od nas. Hoćemo li mi koristiti medije ili će mediji, uslovno medije, govorimo uopšte o medijima, ili će oni koristiti nas. Zašto sam ovo pitala? Pripremajući ovaj rad došla sam ponovo do knjige
Ekstremna budućnost Jamesa Cantona. On savjetuje, na čelu je instituta koji savjetuje oko 800 državnika, predstavnika najvećih firmi na svetu i zapravo bavi se predviđanjima budućnosti. Ne gleda u zvezde, nego prema modelima razvoja i pravcima razvoja kako se odvijala industrija, komunikacije i tako dalje. On pravi predviđanja šta će se događati konkretno narednih 5, 10, 15, 20 godina. I mogu vam reći, pre nego što je knjiga objavljena, 10% toga što piše u njoj kao nekakva budućnost već se ostvarilo. U toj ekstremnoj budućnosti koja nas očekuje, ja sam sklona da verujem velikom delu tih predviđanja. Očekuju nas zabavni mediji i očekuje nas industrija, odnosno komunikacije kao industrija. Medija na kakve smo navikli nema. To otprilike znači ono Divnino sažetak onoga što je Divna pričala, mediji su mrtvi, živeli mediji. Znači to će biti neki novi mediji. Mediji koje ćemo koristiti svako na svoj način, ali mediji u kojima će u stvari biti važna informacija. Ne to ko je kako širi, kojim putem dolazi do nas, nego informacija. Šta u stvari mi možemo sa tom informacijom koju dobijamo i koja nam je dostupna ili možemo da dođemo do nje, šta možemo da uradimo, kakve odluke da donesemo i na koji način da je upotrebimo da nama bude bolje. To je ta ekstremna budućnost u kojoj je industrija komunikacija od 10 na 4. mestu. Industrija zabave je na 9. mestu, a kako on kaže, industrija upravljanja obrazovanjem na 10. mestu. To je ekstremna budućnost i kada je reč o medijima, i kada je reč o zabavi, i kada je reč o obrazovanju. Onda sam došla do, i o tome imamo u radu, došla sam do zbornika radova pod nazivom Budućnost znanja i kulture. I između ostalog se podsjetila da je Yahoo nastao pre samo 20 godina, a da je već dugo Biblija interneta, da je u međuvremenu promenio vlasnika, ali nije promenio namenu. I dalje meni stižu mailovi sa stranica koje sam otvarala pre 10 godina, jer sam se bavila između ostalog i produkcijom emisije za decu i dan danas dobijam sa tih stranica mailove. Mene je neko upamtio kao svog korisnika i još uvek neko računa na moju pažnju. To je ono što se tiče ekonomije obima i marketinga na medijima. Dakle, da ne dužim, rad će biti u zborniku. Čeka nas ekstremna budućnost u kojoj ima mnogo brzine, u kojoj ima mnogo rizika, koja uopšte nije jednostavna, zapravo je složena i koja je izložena svakodnevnim promenama. Biće puno iznenađenja, nekad lepih, nekad ružnih, ali mi ćemo morati da se naviknemo na to. Nemamo drugu mogućnost. Hoćemo li se opredeliti za Platonovu pećinu ili za život u uslovima koje donosi ta ekstremna budućnost. Ako sam vam delovala prilično ekstremno, mogu da vam kažem da je i na mene ova knjiga delovala prilično ekstremno, ali kad sam malo bolje razmislila, 90% od toga što je tamo nas čeka. Pa nije zgorek da se na vreme pripremimo za to. Hvala vam.